Ko je kriv? Stefan Karić, aktuelni učesnik Zadruge 3, pre nekoliko dana je uplovio ljubavnu vezu sa Ivom Grgurić posle dvomesečnih tvrdnji da ne osjeća ništa prema njoj. To je probudilo sumnju kako naroda, tako i ostalih učesnika ovog reality, jer je Stefan poljubio Grgurićevu tek nakon što je dobio telefonski poziv sa ocem Osmanom Karićem, koji je dao blagoslov ovoj vezi i uputio podršku ka njima. Ubrzo zatim Osman objavio na svom profilu gde se oglašava jedna od Stefanovih fan grupi kako navode gase profil jer ih je Stefan razočarao. Ovako, ljudi, Stefana sam podržavala od samog ulaska u zadrugu. Napravila sam ovaj fan profil čim je ušao. Sad hoću da ga ugasim jer sam dosta problema imala i promenila mišljenje o njemu. Nema svoj stav, ćuti kao on je postao Vladimirov potrčko, radi kako on kaže. Mislila sam da se stvarno napokon zaljubio ovu Ivu, ali nije tako. Zavlači devojku samo iskoristi. Pravio je priču sa njom samo radi opstanka. Nadam se da će se i pojedini fanovi uveriti da sam bila u pravu i tekako je podmukao postoj bezobrazan. Toliko od mene. PS samo uđite na YouTube i vidjet ćete kakvu Stefan ima podršku. Da su svi mislili o njemu sve najbolje u početku kao ja. Toliko pisalo je na storiju Osmana Karića koji je prokomentarisao sa profi Pljugara. Potom je usledila još jedna objava. I još ovo, Kristina, Stefanova maćeha, je u svakoj našoj grupi manipuliše kako šta da radimo, šta da okačimo. Ja više manipulisanje pored svega ne želim jer je to čista korist Stefanovih fanova. Doviđenja, prijatno, glasuje post na profilu koji je Osman prokomentarisao sa Duvagija, Klagija, fan tuđe grupe, poljubi me u